9 sati je 10 minuta, ukoliko ste nas pažljivo slušali, najavili smo da ćemo u ovom satu u gostima imati Dejana Krstića, člana gradskog veća za nevladine organizacije, kulturu, informisanje, socijalnu politiku i društvene delatnosti. Želimo dobrodošću, Dejane. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim slušalcima i gledalcima. Jeste, uzevši obzir na ovako obiman resor, uvijek imamo povod, tako da se ovde vidimo i da o nečem popričamo, ali sada ćemo onako nešto što je najaktuelnije, a imamo onako jednu globalnu stvar koja potpada pod ovo, one penzionerske kartice, eto pomenut ćemo i to, i pozvati penzionere da apliciraju, odnosno se prijave na ove, odnosno za ove kartice, ali pre toga je to ono što je još negde sveže, jeste da je završen konkurs za finansiranje i sufinansiranje udruženja koje se bave zaštitom lica sa invaliditetom. Dosta važna stvar, jel tako? Tu su programi koji vidite kako utiču na kvalitet njihovog života, pa eto da čisto prođemo kroz to koja su udruženja dobila, koja je suma novca tu bila opredeljena, najpre da pitam. Pa ovako, grad Požarevac izdvaja, da kažem, na neki način i za razliku nekih možda drugih gradova za i više novca za takve udruženja, shodno i potrebama i nažalost i broju korisnika koji su preko tih udruženja sprovode njihove aktivnosti. Ono što je bitno napomenuti je da grad Požarevac samo za ovaj konkurs izdvaja 6 miliona dinara, a takođe za ovo udruženje postoji i konkurs koji se sprovodi za sprovođenje lokalnog akcionog plana za zaštitu lica sa invaliditetom, gde se izdvaja i još 3 miliona. Takođe, sva ta udruženja mogu da konkurišu i na drugim konkursima koji su od javnog interesa za grad Požarevac, ne samo za nevladine organizacije, već i one neke udruženja koje se bave kulturom i drugim oblastima, sportom, naravno, zato što i ta udruženja imaju svoje sportske aktivnosti, tako da taj novac koji se izdvaja onako, da kažem, solidan, naravno, novca nikada dosta, jer pre svega moram da pohvalim ta udruženja, jer svojim aktivnostima da su vrlo aktivna, da dosta pomažu svojim korisnicima za sve njihove potrebe. To su udruženja, pre svega međuopštinske organizacije koje rade na teritoriji ne samo grada Požarevca, već i na ostalim teritorijama drugih opština u Braničevskom okrugu, a pokrivaju i Podnarvanski, to jest neko udruženje pokrivaju i Smederevski deo. A imamo i udruženje Smedereva koja se bavi korisnicima i koji su boleli od distrofi, to jest udruženje distrofičara iz Smedereva koji sprovodi aktivnosti na teritoriji grada Požarevca sa korisnicima sa naše teritorije. Da, to je konkretan primjer, jer takvog udruženja nema osnovnog ovdje kod nas. Ono što je, eto da kažem, neki način bitno to napomenuti, a to su te neke njihove aktivnosti koje se sprovode. Većina tih organizacija imaju svoje prostore u kojima mi kao grad im finansiramo i struju, vodu, grejanje, sve one osiguranja tih objekata. Da, recimo mi primjer imate jedan objekat koji je star, ali je mislim skoro renoviran, gde se međuopštinska organizacija slepih u ulici Dražena Markovića, znači osiguranje toga, recimo osiguranje prostora koji koriste gluvi i nagluvi u gradu, tako da su to te neke aktivnosti koje grad finansira, a prevashodno finansira one druge njihove aktivnosti, to je razne radionice koje oni sprovode, ekskurzije sa svojim korisnicima, neke personalne asistente, fizioterapeute, doktore, godišnje recimo zdravstvene preglede i tako sve te... Da, koji im pomožu da imaju lakše funkcionisanje. Evo, konkretno baš u gostima nam je pre neki dan bio Bošković iz Udruženja gluvih i nagluvih i eto, oni će taj novac koristiti za ljude koji se bave onim glasovnim jezikom, odnosno znakovnim jezikom, pardon, i bez kojih oni ne mogu da bukvalno funkcionišu. Da, zato što u nekim institucijama treba da se da neka izjava, treba da se izvodi neki papir, imate nešto na sudu, potreban je i ta osoba koja zna znakovni jezik i koja je ovlašćeno lice za tako nešto i mi eto preko grada i delom finansiramo i te aktivnosti. Ja moram da pohvalim ta naša udruženja,
mogu i da ih navedem sva koja se bave zaštitom lica sa invaliditetom, od udruženja koje se bavi osoba sa dečijom cerebralnom paralizom, udruženja koje se bave mentalno i autističnim licima, udruženja koje se bave osobom koje su obolele od Eldonovog sindroma, tu su naravno spomenuli smo gluvi nagluve, međuopštinsku organizaciju slepih, imamo tu dosta tih organizacija koje stvarno rade kvalitetno i samim tim imaju, da kažem, rezultate i ono što je bitno, bitno je da su i njihovi korisnici, to jest i oni kao udruženje i kao grad zadovoljni do sadašnjom saradnjom. Da, neka od njih imaju ovako dosta dug istorijat, tako kažemo, evo baš konkretno udruženje za gluve i nagluve je datira iz 50. godina, pa su kada se došlo do onog 2000, čini mi se, 10. 11. Bilo je preregistracije i razne forme tih organizacija. Nekada su oni bile kao, da kažem, neki deo državnih organizacija, pa su pretvoreno udruženja i to, ali najstarije su ta udruženja, recimo udruženje slepih i udruženje gluvih i nagluvih. Da, jedno, sad možda grešim, ali mislim da jeste najmlađih udruženja za osobe sa Downovim sindromom. Da. Oni baš imaju neku akciju sada, uskoro, čini mi se, sledeće nedelje, baš smo razgovarali o tome. Da, oni su vrlo aktivno udruženje i ne samo sa njihovim radionicom, već su i društveni korisni i aktivni. Oni, recimo, sa svih tih radionica gde prave neke stvari, iznose, građani to kupuju i oni to koriste za neke dalje svoje aktivnosti, a ono što je bitno, to je bitno da su vidljivi, da su u društvu, da ih svi podržavamo i da. To je jedno, onako da kažem, dobra priča saradnje. Da, ja verujem da je u njihovu svakodnevnom funkcionisanju dosta važno i to, da ne kažemo direktna diskriminacija, ali eto ti neki stereotipi koji vladaju za osobe sa invaliditetom, da oni ne mogu mnogo toga što mogu ovi drugi, zapravo ništa nije dalje od istine, znamo već da kada jedno čulo, recimo, oslabi, da drugo se pooštrava i pretpostavljam da je to njihov, što bi rekli, dosta i značajan zadatak da približe jedne drugima, da mi shvatimo da ako ima neki invaliditet nije manje vredan u društvu. Da, naravno, generalno mislim da to, taj diskriminitet kod nas u gradu ne postoji, mi smo jedan otvoren grad i saradnja je odlična i ljudi su takvi, ali eto, baš kad ste to spomenuli, moram da spomenem jednu akciju koju su i po Srbiji radili, recimo, organizacije koje se bave cerebralnom paralizom ili nekim drugim invaliditetom, a to je bilo parking mesta koje generalno i mi na neki način malo imamo problem u gradu. Znači, parking mesta koje su obeležene za osobe sa invaliditetom parkiraju neki drugi ljudi. Samo da završim posao na tim mestima, a recimo oni su sproveli tu jednu akciju koja ovako možda malo grubo deluje, ali je za mene dala baš jak pečat tome, a to je, hoćeš da zamenimo mesto. Da. I to je baš onako bilo da se skrene pažnje ljudima da oni imaju potrebe da se baš oni parkiraju ispred prodavnice da bi mogli nešto lakše da kupe. Nama nije problem da pešačimo 10, 20, 50 metara, ali ima nekih ljudi, naravno, da, koji staju na ta mesta. I ta akcija, hajde da zamenimo mesto, ja mislim da dala je rezultate malo u svesti ljudi da uđe, i možda će baš neko da da za to vreme dok vi samo da nešto završite, tu proći i neće naći mesto i onda ide dalje. A čini mi se da je bila neka slična akcija i to onako meni dosta efektno izgledalo. Ne znam gde, vidio sam negde na društvenim mrežama gde su stavili natpis koji je već ranije pripremljen, nije ono ceduljica sa pana. Piše ovo vozilo je zauzelo mesto osobi sa invaliditetom i onda to okače na onako baš preko celog skoro auta. Da, pa zbog toga da se nekim ljudima koji za mene, mogu iskreno kažem, bahato ponašaju. To je predviđeno za
osobe sa invaliditetom i zašto bi tu stavio svoje vozilo. Jasno, i kada već govorimo o tim parking mestima, čini mi se da ih je ono sve više i eto, parking servis se trudi da obezbedi što više tih mesta, ali eto, nažalost, i ja igrom slučaja tu živim blizu sportskog centra, vidim da iako se ne naplaćuje parking, odvojene su dva ili tri, čini mi se, parking mesta, tu baš ispred bazena i redovno su zauzeta kada je gužva, da. Iako možda ima tu nekih 50 metara dalje. Da. Mesta za njih. Dobro, dakle, taj konkurs je završen, dodeljena su sredstva, da, samo čekam sprovedu. Napravili da se zvanično da se vidi, mislim, i da građani Požarevca znaju da se, da kažem, na neki način i više upoznaju sa time, jer moramo da skrenemo pažnju na ta udruženja. Zajedno sa gradonačelnikom su potpisali te ugovore. Ono što je bitno, eto, tu napomenuti, da smo posle tog, da kažem, svečanog dela ostali na zajedničkom sastanku sa gradonačelnikom, gde su sva ta udruženja iznala neke svoje viđenja, potrebe, mogućnosti za unapređenje te saradnje. Imali smo tu dosta, da kažem, neki način odličnih odličnih predloga. Mi imamo jedan problem koji, eto, već dugi niz godina kao grad moramo to da počnemo da rešavamo, a to je mi imamo dnevni boravak deca ometena u razvoju i to je sve do neke 30. godine, posle toga mi nemamo. Imamo taj neki objekat u produžetku centra dece ometena u razvoju, tog dnevnog boravka, koji moramo da kažem, što skorijem period adaptiramo i prilagodimo za to. Da mogu i posle 30. godine. Da. I eto, mogu da kažem da, eto, oni su došli sa idejom, a gradonačelnik Saša Palović je ispomenuo da smo mi već krenuli u priču, a to je, mi imamo dosta dece koje idu u specijalne škole u Beogradu, idu u Jagodinu, i već je i pre njihovog pitanja zavezano za to, mi smo već krenuli u te aktivnosti da se takva jedna škola otvori u Požarevcu. Aha, da. Jer mi kao grad, eto, to i to da spomenem, izdvajamo značajno 40 miliona dinara za lične pratioce i imamo dosta dece koje putuju u Beograd i Jagodinu. Grad finansira i taj prevoz i ličnog pratioca. I onda, sagledavajući sve to, mi smo videli da izdvajamo znatna sredstva, a da možda postoji mogućnost da takvu školu i u Požarevcu napravimo. Da, se inicira, da. To je vratno ministarstvo prosvete bi tu trebalo. Naravno, to je, mora dosta institucija, mora da nađemo prostor, da se to sve adekvatno obezbedi, ali je bitno da smo krenuli u tu priču i verujem da ćemo je stvariti. Lepo, to jesu negde lepe vesti. Kada su konkursi ostali koji su pod ingerencijom vašeg resora u pitanju, imamo tu još neke koji su... Pa ima tu dosta, ima konkurs za nevladane organizacije koji su javnog interesa, to je deo koji se bavi socijalnom zaštitom, zdravstvenom zaštitom, brigom o mladima. U kom stadionu taj konkurs? Taj konkurs je završen i sada komisija razmatra predloge projekata. Tu je konkurs za kulturu, LAP Romi, koji je isto sad pred odlukom, pred komisijom. Ostane nam još da raspišemo za lokalni akcijni plan za stare lice. Da, ajde sad opet da se vratimo za trenutak na ovaj konkurs o kome govorimo. Kada je u pitanju, ja pretpostavljam, siguran sam da svi oni imaju najbolju nameru i da eto žele da pomognu svojim članovima, ali eto, kada je u pitanju pisanje tih programa, da li se tu poboljšala situacija, odnosno na taj period kada je to krenulo tek pa su ljudi lutali dosta. Da, ali ono što je bitno napomenuti je što ta dokumentacija koja je potrebna za konkurs i taj predlog liste i taj aplikacioni formular i sve to, nije to ništa, da kažem, neki način komplikovano. Opisuješ šta ćeš raditi, s kim ćeš raditi, kako ćeš raditi, to nije toliko. Ali ono što je tu dobro napomenuti je što su dosta naših udruženja prošli te neke obuke i konkurišu i kod ministarstva i izveštili su se, što bi se radi. Koriste fondovi Evropske unije i razne stvari. Koji su daleko komplikovani. Naravno. Ja moram da napomenem, eto, kad pričam o tome, jedan odličan projekat koji je dobar i za grad Požarevac. Mi delom sufinansiramo preko lokalnog akcionog plana za Rome.
To je projekat koji udruženje Roma Braničkog okruga sprovodi sa organizacijom SODI, to su Nemci, Šveđani, izmešana je jedna priča. A šta se tu finansira? Finansira se pravnik i psiholog i te neke aktivnosti. A šta je sad tu veoma bitno? Centar za socijalni rad, naravno, manji broj zaposlenih i sad tu imamo probleme, neki ljudi su sad otišli sad na drugara, na radno mjesto, širu dijapazon usluga, institucije, mali broj radnika, veliki broj predmeta, imamo ljude kojima treba neka pravna pomoć ili psihološka pomoć, oni odlaze kod udruženja i to dobijaju, da kažem, besplatno, pravnu pomoć, da se napiše neka tužba, neka žalba, nešto i to olakšava rad, i Centar za socijalni rad olakšava i nama u gradu, jer imamo nekoga koji će to da sprovodi, mi delom tu finansiramo, Evropska unija, da kažem, preko tih organizacija finansira taj projekat i to je dao izvanredne rezultate. Recimo, taj projekat traje, čini mi se, već 4-5 godina. Evropska unija ne daje tako lako nekome novac, znači mora da imaš rezultate, mora da imaš sve, tako da, a to je ono što ljudi kaže, evo sad možda će neko i vaših gledalca ili slušalca da kaže, a pa udruženja i to samo kao uzmu neki novac i kao ne, udruženja i služe za stvari koje grad ne može da uradi. Recimo primjer, grad ne može da napravi neko da organizuje i ono, mislim, prosto grad je veliki mehanizam, tipa muzičke radionice, da organizuje ekskurzije, razne te stvari, recimo, tako što postoje, e tu su nevladine organizacije koji svojim predlozima, naravno na osnovu nekih lokalnih akcijnih planova koji su izradili neki stručnjaci iz tih oblasti, u to sprovode te aktivnosti, grad to finansira i tu se zatvara jedan krug gde su generalno svi zadovoljni. Zadovoljni su pre svega korisnici i onima sa kojima se radi. To je najvažnije, dakle, eto, zbog ograničenosti svojih ingerencija ne može da organizuje, ali može da finansira. Zato i postoje ti konkurs, zato i to i postoji u stvari. Jasno. Hajde sad da se osvrnemo i na jednu situaciju koja je onako juče, čini mi se, najviše pažnje zakupila, ne samo u lokalnim, već u svim medijima i državnim, jer je državni negde projekat penzionerske kartice. To je počelo prijava i odmah su krenula pitanja kako, gde, u kome, šta, i skrenula su i objašnjenja, ali pretpostavljam da jedan broj ljudi još uvijek nije totalno upoznat s tim. Pa i mi smo se, da kažem, neki način kao grad uključili u to da ljudima pomognemo kako će da se prijave. To radi Republika Srbija, sve to ide preko njih i naravno to ide sve. Znači, mogu da se obrate i PIO fondu. Ja bih i sve penzionere uputio i na udruženja koje se bave penzionerima. Oni svi tamo imaju uputstva, znaju, imaju svoje ljude, kapacitete gde će pomoći ljudima da se prijave i to je, mogu da kažem, jedna dobra stvar. Eto, i to je na neki način pomoć penzionerima, dobit će razne popuste, tako da ponovno, što se kaže, moramo da se pomožemo. Jeste, a i tu je negde svrha, opet još jedna od svrha postojanja tih udruženja koje generišu u ovom slučaju osobe treće dobi, da tako kažemo. I možda je to i ponajbolja i prva adresa ako ne možete se snađiti na osnovu i upustva u medijima. Da, odite u bilo koje udruženje koje se bavi penzionerima i bez ikakvog problema ćete moći da se registrujete. Jasno, i da pomenemo... Generalno procedura je laka, ali ajde, malo to internet ljudi još uvek, mada kad pogledamo, dosta starih ljudi koristi društvene mreže, da mogu jedni drugima da pomogu. Da ne bude, da, stereotip ljudi, kao reklo bi se, ono, koje to je van njihovog vremena, ali zapravo... Ali imaju sigurno i svoje prijatelje koje koriste i društvene mreže, sve, pa mogu da im pomogu. A opet kažemo, a ta udruženja postoje tu zbog vas, pa im se obrati. Ali prava adresa je PIO fond i udruženja koje se bave penzionerima. Apsolutno, slažem se. Dene, hvala puno na izdvojenom vremenu. Ja bih hteo još nešto da napomenem, evo. Baš da iskoristim i vreme i trenutak u vašoj misli, pošto je jedna od mojih oblasti koji radim, resorno zaduženje i kultura. Ja bih hteo pre svega da čestitam kulturno-umetničkim društvima, pre svega kulturno-umetničkom društvu iz Bugošnjica na osvojenoj nagradi na takmičenju na Siciliji. Da, ta vest je obišla. Inače, da kažemo samo, Sicilija je dosta relevantan. Da, da, to je baš jak festival. Takođe, kulturno-umetničkom društvu iz Drmna na osvojenoj nagradi u San Remu.
I evo sad sam dobio informaciju pre par dana da je naše kulturno-umetničko društvo iz Poljane dobilo poziv za učestvovanje na tom festivalu na Sanremo. I to je jedan doprinos ljudi da se to radi dobro. Pre svega da imamo decu i omladinu koji se bavi tim kulturnim stvarima i to, pre svega čuvanje naše tradicije i promocije svega toga i pre svega ne igračima, mislim čestitam igračima, ali pre svega ljudima koji vode te kudove, to su izvanredni ljudi, znači u svim tim i uvek su bili bili su igrači i evo i da napomenem da večeras je i koncert, drugi koncert Ganipa i to smo ponovo aktivirali posle korone, tako da ono što se kaže, eto čestitam svima njima od srca i ono što je najbitnije, imamo budućnost u tome. Apsolutno i to jeste, opet i negdje pokazati dobro grada, odnosno saradnje grada i ovih, jer pretpostavljam da ne bi uspjeli da sve to... Pa mi finansiramo njih isto preko konkursa, ali su generalno ove stvari bitne, da se oni, to i košta dosta novca i put i sve, oni deo sredstava koriste od grada, deo se oni snalaze, sponzori, nošnje, eto ja pozivam i ljude dobre volje da i njima pomognu, ne... Pomoć je potrebna i pričali smo o udruženjima koje se bave osobama sa invaliditetom, potrebno je i ovim kudovima da se uključe u te njihove akcije, da im pomognu, jer je to nešto lepo, a pre svega kad vidite vi mlade naše ljude, decu da igraju, to je ono, puno srce. I ako smo se mi malo i navikli na sve te igre koje često gledamo ovde, tek eto kada se ode u San Remo ili vidite da stranci gledaju to i nagrađuju, to znači da zaista... Da kažem, to su eminentni festivali, Sicilija i San Remo, mislim. I tu isto. Nije će tu biti izabran u grupi od 20-30 zemalja koji zastupaju, a kamoli osvojiti nagradu i to prvo, mislim. Da, i to su folklori svi fantastični i ostale za njima. To je stvarno veliki uspeh i, kažem, čestitam im i ljudima koji vode i igračima. Jeste, mi smo ovo prošli kao dnevnik, bilo prvo društvene teme, pa ovo je kultura, ali je to resor, da. Ni lokalni, ni državni, u svakom slučaju šalim se malo. Dejane, hvala ti još zaista iskreno na izdvojeno vreme. Eto, čuli smo situaciju vezanu za ove konkurse. Eto, ako bismo neku pouku ili poruku poslali odavde, ajde sad opet da se vratimo na osobe sa invaliditetom. Rekli smo već, ne postoji neka direktna diskriminacija, ali ne sumnjajte eto u njihove talente i mogućnosti da budu totalno ravnopravni sa svim ostalima. Sa nama je bio Dejan Krstić, član gradskog veća, zadužen za nevladine organizacije, kulturu, informisanje, socijalnu politiku i društvene delatnosti. Činim se da smo svakog po nešto rekli, ali ostavit ćemo nešto za sledeći put. Hvala ti Šeran na gostovanju. Idemo dalje sa jutarnjim programom, još 25 minuta dobre muzike, bit ću tu malo i reklama. Naravno, pozdravit ćemo se sa vama u oči završetka još jednog izdanja.